Nikdar ni tak bilo. Da ni nekak bilo. Pak ni vez da ne bo. Da nam nekak ne bo. Ja se Varaždinec, Varaždinec. Ovo je urnevesno. A neko će pas. Neko pao. Gleda mi, neko ko trči. Isuse. Isuse. Oni će se vratiti u nas. Pa on je polokica. Ja se neću mis... Gledaj, gledaj. Ne, ne, ne. Ja se neću mis, zato oni će se u nas zabiti. Lako. Krak! Oj, joj! Aj, majko. E, biće, biće. Kratici! Pa, mama. Ti, mene, mi gotovi. Ajde, završi. A ja sam završila. Mi smo gotovi. Ja sam kad je Roko došao. I ja negdje. O, zadnja jako bi je smiješno. Mi se dostala kad sam... Ja sam Varaždinec, Varaždinec, domovine si. Ja sam Varaždinec, Varaždinec, domovine si. Ovo je urnevesno. A neko će past. Gledaj mi, neko ko trči, Isuse. Oni će se zdipiti u nas. Ja se neću misliti. Gle, gle, gle. Ja se neću misliti, a oni će se u nas zabiti. Krak! Ajme, majko. Nigdar ni tak bilo. Da ni nekak bilo. Pak ni vez da nebu. Da nam nekak nebu. Ja sam Varaždinec, Varaždinec, domovine si. Nigdar ni tak bilo. Da ni nekak bilo. Pak ni vez da nebu. Da nam nekak nebu. Ja sam Varaždinec, Varaždinec, domovine si. I mali je sam dječko pao, ne vetel zil ga vrak. Ja sam Varaždinec, Varaždinec, domovine si. Ovo je urnevesno. A neko će pao, neko pao. Gledaj, neko ko trči, Isuse. Isuse, oni će se zabiti u nas. Daj, pa on je polokica. Ja se neću misliti. Gledaj, gledaj. Ja se neću misliti, zato oni će se u nas zabiti. Krak! Oj, joj! Ajme, majko. Ajme, majko. Ajme, majko. Ajme, majko. Nije, ne, mi gotovi. Ajde, završi. Nigdar ni tak bilo. Da, ni nekak bilo. Pa ni vez da nebo. Da nam nekak ne bi. Jej. Ja sam Varaždinec, Varaždinec, domovine sin. Ja sam Varaždinec, Varaždinec, domovine sin. Ja. Ovo je urnevesno. A neko će past. Gledaj mi, neko ko trči, Isuse. Oni će se zdipiti u nas. Ja se neću misliti. Gle, gle, gle. Ja se... Nigdar ni tak bilo, da ni nekak bilo, pak ni vezda nebu, da nam nekad nebu.